U početku je jako strašno dok im otpadne kosa i to se desi u prvih mjesec dana i onda tu pate. A ona je kao mala obožavala svoju kosu, mislim da se nije nikad ošišala, jedva možda nekad krajeve. Imala je kovrđavu dugačku kosu, gustu i obožavala je svoju kosu. I kad smo mi shvatili da prvo moramo da se ošišamo, to je bilo baš teško. Onda sam se ja ošišala i onda je njoj u nekom momentu opala kosa i to je u tih prvih mjesec dana, mislim, najteže objasniti detetu. Ali onda nekako na tom odeljenju su svi isti. I oni posle taj osjećaj nemaju. Njima posle to ne bude, pogotovo ako mi ne dajemo značaja tome, njima to stvarno posle ne bude teško jer su svi isti. Pred vama otvaramo još jednu, nadam se, zanimljivu priču. Priču koja govori o životu sada 12-godišnje devojčice Elene i priču koju je vodila i imala njena porodica onog momenta kada je saznala za dijagnozu koja je vrlo ozbiljna. O čemu se zapravo radilo i kako izgleda jedan život kada dobijete dijagnozu za vaše dete, a kako izgleda život kasnije kada to sve krene kako treba. Kazat će nam Jelena Jelovac, mama 12-godišnje Lene. Jelena, zdravo, dobrodošla. Hvala na pozivu pre svega. Mnogo mi je drago da sam ovde, iako je to baš teška tema i malo možda zaboravljena, odnosno potisnuta. Naša priča je krenula 2019. godine. Lena je imala je 4,5 godine. Bila je baš zdrava devojčica. Kad kažem baš zdrava, mislim da ona nije nikad popila antibiotik u svom životu do tada. I sve je bilo najnormalnije. Mi smo te zime otišli na zimovanje na Jahorinu i kada smo se, u stvari ona je tu jesen imala neke kao viruščiće, ali mi smo išli kod doktora, prepisali to, mora nekad imunitet da opadne, ide u vrtić, kao sva deca su sa 2 godine, ona će sa 4. I kad smo došli sa Jahorine, ona je imala na Jahorini temperaturu i kad smo došli sa Jahorine, ja sam bila nešto nemirna i odvela sam je da izvadi krv privatno, nedelja je bila. Izvadili smo krv u Medlabu i posle sat vremena su nas zvali i rekli da je to nešto što bi trebao lekar da pogleda. Ni na kraj pameti mi nije bilo. Ali majka zna da je neki problem. Jeste, ali ni na kraj pameti vam ne bude takva dijagnoza. Ja sam pomislila možda je malo krvna, možda. Međutim, kad sam vidjela taj papir, nalazi su bili sa crticama. Nije bilo vrednosti, sve su bile crtice neke. I oni su rekli, ne znamo ni da li je greška, ali bilo bi dobro. Mislim, oni su znali. Mi smo otišli u bolnicu, uspjeli smo da dobijemo taj uput za bolnicu, otišli smo tamo, odmah smo zadržani. Lena je taj dan imala neke, mislim da je primila infuziju, na primjer, i bila je već onako jedrija i kao bolja, meni se činilo. I tu su krenuli ispitivanja. Mislim da smo nedelju dana išli po nekim specijalistima raznim i verujem da su i doktori tada sve znali, ali naravno dok se ne utvrdi koja je dijagnoza, oni ne kažu. Tako da, mislim, ja se tih dana, ne znam, 5, 7, 8 dana ne sjećam baš najbolje. To si zaključala. Tako je. To si zaključala. Da. I na tvoju žalost si upoznala mene. Malo da otključamo. Da, novinari preko puta mene, sad moram to da otključam, ali sam te i zato i pozvala i molim te da to otključaš i da budeš glas koji će to reći i roditeljima koji to sad možda isto prolaze. Pa da, mislim, tih prvih, ja ću vam reći jednu situaciju, prvih, pa možda 5 dana. Ja sad ne znam tačno u dan, ali meni je muž dolazio svaki dan u posetu i ispred odeljenja. Ja sam uvek izlazila ispred tog odeljenja, nikad nisam pročitala gde smo mi. Ja nisam uopšte znala na kom smo mi odeljenju. To je bilo, jer vi dođete, uđete u neku sobu, ja iz te sobe nisam izlazila. Ja nisam uopšte znala gde smo mi. I doktori vam vode dete kod gastroenterologa, kod, ne znam, za srce, za pluća, za sve. I ti uopšte ne razmišljaš gde si. I tipa 5. 7. dan, muž je došao da nešto donese, ja sam izašla ispred i ovog sam se okrenula i pogledala i piše odeljenje za hematologiju i onkologiju. I mog šoka. Ja kažem,
kako, gde smo mi to, zašto smo mi ovdje, šta ćemo mi ovdje? On kaže, pa Jelena, vi ste tu već nedelju dana. Ja šokirana, ja nisam znala gde smo, bukvalno nisam znala gde smo. Tako da je to bio taj neki prvi moment i sjećam se nekog drugog momenta, bio je 8. mart, mi smo ušli u bolnicu 3. marta i mislim, ako se dobro sad ne varam, po slikama sam gledala da je ona počela da prima terapiju 8. marta i onda su došli na odeljenje iz Nurdora volonteri, oni donose poklone majkama i to sve. I ja sam bila samo, Bože, šta je ovim ljudima, zašto oni ne izađu odavde, ko je ovo, gde sam ja, zašto sam ja ovde. Baš je bilo jako velik šok i nekako neverica da ste vi tu. Kada su ti rekli za dijagnozu i kako je ona glasila? Pa za dijagnozu kažu, pa evo ne znam, 10. dan. Lupiću sada, stvarno se ne sjećam u dane, ali tih prvih ne. Ako je ona počela već da prima terapiju, oni tu brzo uspostave dijagnozu, pogotovo kad je takva Lena imala, njena dijagnoza je akutna limfoblasna leukemija i to je prilično često kod dece što se tiče malignih oboljenja i ta dijagnoza se negde brzo i uspostavi i brzo se i kreće to lečenje. Dijagnoza je rečena u prisustvu supruga i u prisustvu doktorke i psihologa i ja se toga ne sjećam. Ja se sjećam rečenice, Lena ima akutnu limfoblasnu leukemiju i dalje se ne sjećam. Sjećam se samo njih tako koji su u toj sobi i ne sjećam se uopšte rečenica koje su izgovarali. Ničega. Znači ja se tih prvih, ja mislim čak i mjesec dana, sinoć sam gledala te slike i mislim da se prvih mjesec dana uopšte ne sjećam. To tako po slikama. Znate u filmu kad se desi da neko izgubi pamćenje pa mu se pamćenje vraća. Pa onako samo bljesak. Neka slika, neka slika, neka slika. Tako se ja sjećam tih prvih mjesec dana u bolnici. Baš uopšte ne mogu da sjećam se ja po nečega, ali ne mogu da se sjetim tačno dana, kad je to počelo, šta je, ne sjećam se. To kao izađeš iz sopstvenog tela. Da. Evo, dakle, ja sam imala isti takav osjećaj kada su meni rekli dijagnozu da je maligni karcinom i onda ti izađeš, ti si duh i vidiš ti sebe, ti si dakle svestan, imaš te senzacije spoljnog sveta. Da. Ali tvoja realnost se u potpunosti promenila. Verujem da je 1.000.000 puta teže kada je u pitanju sopstveno dete, nego kad se to dešava tebi. Pa ne znam, ja to baš ne bih, mislim ne mogu ni da uporedim jer nisam bila s druge strane. Ja verujem da je svakom njegovo najteže, ali definitivno ta nemoć. Mislim, svi znamo kad se dete prehladi, ima temperaturu pa smo nemirni. Ali ta nemoć je, ja mislim, nemerljiva. Ne mogu da je izmerim ni sa čim. Ta nemoć koju osjetite u tom momentu da vi ne možete apsolutno ništa da uradite, to je baš, jer dete kad ima temperaturu vi možete da mu pomognete, ali u tim situacijama je baš nemoć. Mislim da je čak strah manji od te nemoći. Manje osjećanje, taj strah koji imamo, to nekako i uspemo da kao savladamo, ali ta nemoć, to je meni najveći utisak cijelog lečenja. Koliko ste dugo bili u bolnici? 1 godinu dana. A ja, Bože. Da. Prvi put smo izašli posle tačno 3 mjeseca, tog se sećam, jer sam te datume nekako beležila. Mislim da do tog 3. maja nisam izašla iz bolnice uopšte. Kasnije sam se ja stabilizovala i odlazila sam kući kada dođe suprug u posjetu i onda me to spasavalo. Da odem kući, da se istuširam, popijem kafu na miru, ne radim ništa ili sednem u park iza bolnice ili mi dođe neko pa sednem opet u park, popijem kafu, šta god, samo da izađem odande i da se vratim sređena, našminkana i tako. To me je držalo da tako izlazi malo iz te atmosfere. A kako izgleda život? Kako izgleda to je kao druga dimenzija. Da, kako izgleda život u bolnici? Znate, ja se sjećam tog prvog puta kad smo mi izašli iz bolnice i došli kući, ja sam osjetila sve moguće mirise, da ne kažem drugu reč, ovog grada. Jer ste vi zatvoreni, vi potpuno živite izolovano. Potpuno izolovano. Mislim, mi stvarno imamo ogroman krug prijatelja i moje kolege su bile predivne. Nama je stalno neko dolazio, mislim, ne u posjete u smislu u bolnicu, nego ispred bolnice. Ja sam nekako održavala taj kontakt s ljudima iz polja i sve to, ali ste vi potpuno... Mi smo nekad znali da sedimo u tom parku i gledamo te ljude koji idu na svoje poslove. Vi uopšte nemate osjećaj za to.
Vama je samo dan da ustanete, da popijete kafu, da dete primi terapiju, da s drugim mamama porazgovarate, da dete terapiju, da legne da spava, dalje jelo. Ništa vas na polju. Potpuno ste izolovani. Potpuno. Nikakve, ništa. Ništa vas ne znam. Ja nisam čitala knjige prvih, 3 mjeseca sigurno. Nisam mogla da pročitam stranicu knjige. Pročitam pa se vratim pa i tako. A kako je Lena bila za sve to vreme? Pa znate šta, deca kad su mala, a ona je bila 4,5 godine, je, ja mislim, lakše. Naravno da je, mislim, taj početak je težak, oni nisu svesni šta ih je snašlo. I tu kad ona je jako senzitivna i nju je taj bol od bodenja, iglice i to sve, to je nju baš remetilo i mnogo je patila zbog tih bolova. Ali ovako, oni kad su dobro, oni se igraju. U početku je jako strašno dok im otpadne kosa i to se desi u prvih mjesec dana i onda tu pate. A ona je kao mala obožavala svoju kosu, mislim da se nije nikad ošišala, jedva možda nekad krajeve. Imala je kovrđavu dugačku kosu, gustu i obožavala je svoju kosu. I kad smo mi shvatili da prvo moramo da se ošišamo, to je bilo baš teško. Onda sam se ja ošišala. I onda je njoj u nekom momentu opala kosa i to je u tih prvih mjesec dana, mislim, najteže objasniti detetu. Ali onda nekako na tom odeljenju su svi isti. I oni posle taj osjećaj nemaju. Njima posle to ne bude, pogotovo ako mi ne dajemo značaja tome, njima to stvarno posle ne bude teško jer su svi isti. Oni prime terapiju, odu da se igraju, ako ne mogu da se igraju u igraonici, oni se igraju u sobi. Mi smo slagali Lego kocke, puzle, crtali, bojali, pričali priče, izmišljali predstave, plesali, nema šta nismo. Igrali smo se, baš smo se puno igrali. Tako da deca kad su mala, oni to nekako drugačije, samo ih ne treba im rezati ta njihova krila, jer njima je stvarno samo želja da se igraju i da sve bude normalno. A ona se tako i ponašala? Pa kad je bila dobro, da. Kad je bila dobro. A kako su izgledali ti teški dani, loši dani? Užasno. Mi smo imali toliko teških dana. Leukemija ima, ne znam sad kako se to sve kategorizuje, ne bih da sad tu kažem neke stvari koje nisu tačne, ali postoje rizici deca koja su, uglavnom mala deca budu niskog ili srednjeg rizika i to se malo lakše leči, odnosno lakše se podnose te terapije. Lena je nažalost upala u tu grupu visokog rizika. I te terapije su mnogo jače i mnogo duže traju i mi smo imali dosta loših dana u smislu da, mislim, oni kad njoj daju terapiju, ona ima leukocite 0 i to tako traje nedelju, 2 i onda šta god da se desi, ona bakterija, infekcija, ne znam, sepsa, svašta smo prošli i ti dani su teški zato što dugo traju, baš dugo. Ona nekad imala temperature, ne znam, danima temperature i nikako i ti jedva čekaš i pomisliš evo sad je prošlo 2 sata bez temperature i vrati se i tako. Mislim, stvarno je bilo svega i nekog oticanja i ne znam, svega. Baš je bilo, sećam se jedan dan kad je oticala je od nekih lekova. I nosila je moje čarape i moju potkošulju jer nije mogla svoje čarape da obuče i onda tako otiče i ti to gledaš i tamo ideš od sestrice do lekara dok neko ne dođe da vidi šta je sa njom i dok joj ne pomognu i ti dani, to jedan dan traje kao čitava večnost, bukvalno kao večnost i noći, mislim, da ne kažem noći. Da. A je li je to bolelo? Pa bilo je stvari koje su bolne, znate. Njima, da bi se uspostavila dijagnoza i posle da se vidi valjda koji je tip i rizik i da li je ušla u remisiju, rade se kostne punkcije bez anestezije. I znači to su najgori momenti, ja mislim, za mene bili zato što nju odvoje od mene u neku prostoriju za intervencije i tamo se to radi, a roditelj ne može da prisustvuje. A ona tako senzitivna vrišti, mislim da je cijela bolnica čula. U stvari izvlače koštanu srž iz kičmenog stuba. Da. Pa da, ili iz kuka. Evo sad, možda čak iz kuka. Ja lumbalna možda iz kičmenog stuba, a ovo iz kuka recimo da ide. Da sad ne kažem nešto što ne, ali mislim da je iz kuka. Da, i mi smo imali eto tu, da kažem, sreću da je ona samo prvi put to
radila bez anestezije, posle je nažalost morala da ide u anesteziju zbog nekih drugih stvari, pa su joj usput radili i to da ne bi osjetila, tako da je nama to bilo negde kao ajde malo olakšano. Ali svakako, mislim, bilo je dana kad, na primjer, mislim da je to posle prve terapije da oni ne mogu više da jedu, da im apetit potpuno opadne. I onda ti nju moliš ceo dan da ona pojede jedan petit keks, jedan jedini petit keks, a ona ga struže onim zubima, onako zubićima struže, a ti je moliš i onda doktori dođu, pa ona ne jede, pa, mislim, šta da radim što ona ne jede, ja ne znam, mislim, pudinge, sladolede, sve smo je davali da jedem, ništa. Jedan petit keks struže i nakon ceo dan struže s onim zubićima ko zeka i to je baš bilo, to je ta nemoć kad vi ne možete apsolutno ništa da uradite, a znate da to nije, da bi trebalo da. Da li se izgubi nada? Ne, u stvari. Ti sad gledaš šta se dešava tvom detetu. Da. I Ja situacija nisam nije izgubila obećavajuća, nadu, da. ali ne znam, mislim, individualno je verovatno. Ali ja mislim da kad vi vidite tu decu, oni su toliko veseli. Vi ne znate koliko se ti hodnici ore od smeha, šta oni rade. Mi smo imali, Lena je hipersenzitivna, pa je ona plakala za svaki ubod igle, kad uđe već neko u sobu, ona već plače. Ali bilo je dece koja to nisu. I koja odu i bocnu se i izađu napolje i trče po hodniku. I vi kad vidite njih tako nasmejane i tako žive, oni imaju želju za životom veću nego bilo ko na ovom svetu. Kako vi da izgubite nadu? Ne postoji taj moment da sam ja rekla ne može ovo da bude dobro. Ne, nikad nisam to ni pomislila. Bilo je teško, bilo je dana kad smo mi plakali, kad već danima temperatura i ti leukociti. Ti samo čekaš svaki dan da ti doktor kaže da su ti leukociti makar jedan. I 0 i 0. I ti svaki dan ustaješ sa nadom da će evo biti jedan. I bilo je dana da je baš teško, ali nikad nisam izgubila nadu. Oko tebe su roditelji koji prolaze isto to. Da. Varijacije su. Da. Ali ajde da kažemo, zajednički imenitelj za sve vas jeste briga i jedan strah, jedna neizvesnost. Da li si ti mogla da crpiš snagu i iz onog šta su prolazili tvoji sapatnici, roditelji koji su takođe imali tu decu? Pa najveću pomoć vama u stvari ponude ti roditelji koji su trenutno u bolnici. Ja dok smo mi bili u bolnici nisam upoznavala baš roditelje koji su kroz to prošli. Nekako sam ja bila zatvorenija za taj moment da pričam s nekim ljudima napolju o tome, ali roditelji koji su trenutno bili, s kojima smo se družili, tako reći živeli, oni daju ogromnu snagu. Zato što kad prođe taj moment, kad vi to sve prihvatite, jer dođe moment da prihvatite neko pre, neko kasnije, vi samo morate tu da živite i gledate da živite tu najbolje što možete, da se ponašate normalno. Mi mame smo znale da pijemo kafu na terasi i da se smejemo i puštamo muziku i igramo neke društvene igre i nismo dopuštali da nas, kad jedna padne, druge 2, 3 su tu da je malo povuku. Kad je jedno dete loše, mi gledamo da učinimo sve da ta mama bude dobro i stvarno su te mame najveća podrška koju možete imati u tim trenucima. Jer svi vaši prijatelji, sva vaša rodbina, svi oni su tu, ali niko nije u vašim cipelama i niko ne zna kako traje taj dan i koliko je dugačak i šta su sve misli koje su u vašoj glavi, koje sve vi misli pomislite. Jer vama od 7 do 2 dok su doktori tu i tu, taj dan traje predugo. Vi samo čekate tih 2-3 sata kad će doktori da odu kući, kad će da se završi. Kao u školu kad idete pa sad vi samo čekate da izađete iz te škole. Tako smo i mi. Mi smo samo čekali tih 2 sata da svi odu, da nas svi puste, da nam niko ne govori ništa i da mi kao malo
odahnemo, popijemo kafu i da vidimo šta ćemo s tom decom ceo dan da radimo. Kakve su bile prognoze lekara? Pa ne znam, nikad nama oni nisu rekli loše ili dobro. Oni ne govore te stvari. Ja mislim da to, leukemija je Ne mislim u bukvalnom Da. smislu, nego... Pa leukemija je bolest koja se najbolje leči. Mislim, protokoli postoje, lekovi su isti kao i napolju i negde je ta bolest najizlečivija. Tako da nikad doktori nisu rekli neke sad. Samo je bilo pitanje da li ćemo da izbegnemo transplantaciju ili nećemo. I mi smo tako išli kroz te blokove terapija i na kraju... A to je bila jedna mogućnost, jedna od... Pa da, ako ne uspe lečenje ovako terapijama, hemioterapijama, onda se ide na transplantaciju, sljedeći neki nivo je to. koštane srži. Tako je, da. A to se onda, pretpostavljam, čeka donor ili kako to ide? Da, mora da se traži donor, da. Obzirom da Lena nema brata ili sestra, nema podudarnih donora, trebalo bi da se čeka. Ali hvala Bogu pa smo mi to, evo, uspeli smo bez toga. Godinu dana ste bili u bolnici. Tako je. Kada se događa ta tačka da vam kažu da sad možete kući? Pa znate kako, vi možete posle svake terapije ući na pauzu. Postoji terapija, pauza, 4 ciklusa terapija, svaki ciklus traje određeno vreme. Međutim, mi smo nekako imali tu nezreću da je Lena posle svake te terapije dobijala temperaturu ili mi odemo kući, budemo jedan dan pa se vratimo s temperaturom. I onda taj treći neki, mislim da je ciklus terapija, tu su ti blokovi. Blok terapija znači da ona 6 ili 7 dana prima non stop 6 ili 7 vrsta lekova, 5, 6, 7, tako nešto. Vrsta lekova koji non stop je prikačena za infuziju i ide lek ispiranja. Ona tako tih 5, 6, 7 dana je non stop na terapiji i naravno posle toga su najgori padovi svih vrednosti. Mi odemo kući, dođemo za 2 dana s temperaturom i tako smo onda na antibioticima i tako ciklično. I mislim da smo samo jednu pauzu izdržali da budemo kući. Da. Sve ostale pauze smo se vraćali. Ja pretpostavljam da je užasno teško. Da. Kada vam kažu da je ona dobra, kako to izgleda? Pa nikad se to ne kaže sad dobro je, nego su nalazi dobri. Mislim, ja ne znam da li uopšte doktori treba to da govore roditeljima, jer se roditelji onda uhvate za to, ali on je meni rekao da je dete dobro. Oni kažu da su nalazi dobri kad se izvadi krvna slika i već šta oni gledaju i oni kažu da su nalazi dobro i to sve, ali nikad oni ne kažu evo, dobro je. Mislim, postoje posljedice. Mi smo svi svesni da postoje posljedice tolikih količina lekova i hemioterapija, ali evo mi guramo za sada bez nekih problema većih. To je bilo 2019. je li tako? Tako je. Znači pre 5 godina. 7. 2019. Pardon. 7. Da. Nemojte me vraćati u Da. Tamo ste otključali. Imam u glavi nešto drugo, ali dobro. Pa onda idem tom logikom. Ona je imala 4-5 godina. 4,5. Da, to sam htjela da kažem, pa sam dobro permutovala, nije bitno. Dakle, ona je imala 4-5 godina i izdržala je godinu dana u bolnici, što bi rekli ovim modernim jezikom, kad imaš todlera, dakle, dete je nemirno samo po sebi, istraživački duh se probudi, a ono mora biti u krevetu, priključeno na infuziju, primati lekove, terapije i tako dalje. Rekli smo kako si ti izdržala. Kako je ona izdržala? Pa izdrže oni to nekako, ja ne znam, oni naviknu na to. Mislim, oni kad nisu dobro, oni ni ne traže da idu. Ona je imala momente da ne hoda, da leži u krevetu, ona ustane i padne. Nema da li mišići, nema snage ili... Mi smo njoj donosili neka kolica da ona šeta bebu po bolnici. Mislim, ona je oblačila suknjice, neke nakit stavljala. Ja sam sobu ukrašavala da bude roza ljubičasta, da ne bude bolnički bela. Ne znam, izdrže. To je tako nekako, to prođe i nikad se ne zapitaš. Ja mislim da čak lakše izdrže ta deca koja su 4,5 godine, 5,
Pogotovo ako imaju u toj generaciji svoje vršnjake s kojima mogu da se igraju, nego tinejdžeri. Evo, ona je imala svoje Imala je. vršnjake I tamo. ima najbolju drugaricu iz bolnice. Njih dve su se tamo upoznali, njih dve su best friends. I dalje. Da, mi idemo zajedno na more, mi se družimo. Njih dve su... Divno. Vi ne možete da verujete kako se one vole i kakav je to... koliko su one srećne kad su zajedno. Mislim da ta veza njihova koju su uspostavile tada, bez obzira na gde budu živele i šta budu, da će to trajati dugo. Posle godinu dana vraćate se kući. Tako je. Rekla si mi da postoje 3 etape života. Jedna pre, jedna kada dobiješ dijagnozu i jedna posle. Ali posle, evo mislim sad posle. To sad. Da li se može napraviti, mislim, naravno da ne može se napraviti upoređenje, period kad ste bili u bolnici i sve to mogu da zamislim. Kakav je život sad? Lepši. Svetliji. Nekako se oslobodite svih stvari koje su vas ranije opterećivale i koje ste kao morali. Ili ste mislili da su problem? Ili ste i to isto. Znači problemi postaju, ne postoje problemi. Ali je svijet nekako obojan lepšim bojama. Kao kad gledate kroz neke te ružičaste naočare. Glena je jako voljela ljubičastu i rozu boju kad je bila mala. Ona se oblačila u najšarenije moguće. Kao cirkus je išla ulicom. Ali ona mene naučila da, mislim, mi smo išli na Dunav u pesak u nekim til suknjama i nekim rozim ljubičastim. Ona se umoči i oni ljudi gledaju. Ja ništa, to sve u redu, neka nje. I ja sam tako naučila da stvarno je svaki dan poseban i ti svaki dan možeš da obučeš šta god želiš i da ideš ulicom kako god želiš i šta god ko kaže, to je stvarno nevažno. I generalno problemi i uopšte posao i bilo šta što se dešava oko vas je toliko nebitno, toliko može da se prevaziđe sve i najviše što sam naučila je da stvarno uživam u svakom danu, nađem nešto, neku sitnicu, bilo šta, ja u svakom danu uživam. Uživam i u poslu, uživam i kad odem kod mame, uživam i u Novom Sadu koji baš ne volim najviše sad ovog leta na ovih 40 stepeni, ali nađem u svakom danu nešto u čemu ću da uživam. A kako je Lena sad? Odlično. Ona je zmaj. Ja mislim da ona kad je završila lečenje, počela je korona, nama je to bio pakao, jer znate kako je bilo, niko ne sme nigde, mi pogotovo nismo smeli nigde i onda smo shvatili da je nama bolje da odemo u Sombor kod naših roditelja, a tamo je njena najbolja drugarica iz bolnice i mi smo se tako družili s njima samo, jer su se oni čuvali, mi smo se čuvali i mi smo proveli onda tu baš lepo neko vreme. I onda je bila 2021. Ja sam tad počela da radim. Vratila sam se na posao, ali sam radila od kuće. I mi smo tad otišli na neko prvo putovanje preko Nurdora na Žabljak. I to nam je bilo najlepše putovanje, ja mislim, ikada. Mislim, mi putovali smo i ranije, išli smo svugde i sve, ali to putovanje je bilo kao da vam je neko sad uplatio da idete, ne znam, na Maldive 20 dana i ne znam, nestvarna priroda, nestvarni ljudi, baš jedno divno putovanje i onda vi shvatite da vama ne treba uopšte avioni, kamioni u životu, nego je stvarno dovoljno da ste zajedno, da ste tu i da nađete u tim danima radost bez obzira, eto i na tu koronu. Mi smo našli u toj koroni, mi smo se stvarno družili kad smo otišli za Sombor i posle smo prevazišli i tu isto. Kad smo došli u Novi Sad, mi smo se družili na polju. Ali nekako u početku, kad prevaziđeš taj strah i to kad si uplašen i kad ti svi nešto govore nemoj ovo, nemoj ono, i kad sve to prevaziđeš nekako se oslobodiš. I onda stvarno kad počneš da živiš tako slobodan, ona ide u školu i sve... Da, ona je pošla u školu 21. ja bih rekla, jel tako, da. Završila je lečenje u junu, zadnji lek je popila u junu, jer je ona posle bolnice pila lekove kući.
I zadnji lek je popila u junu i tu je negdje imala i tu kosnu punkciju zadnju da se vidi dalje sve ok i ona je pošla u školu. I ja sam se malo iskreno plašila, ne škole kao škole, nego baš toga što ona nije išla u vrtić, ona nije prošla ruganja, ona nije prošla zezanje, nije prošla Adaptaciju, svađe, da. tako, jer se oni u bolnici ne svađaju. Sad deca se igraju, oni se ne rugaju, oni imaju neku usvojenu empatiju za koju ni nisu znali da je imaju. Oni stvarno nisu deca. Ja mislim da se ona nije doživjela ruganje. Nikada. Ona se i dan danas ne ruga deci. Ona ne ume da se ruga. I kad je pošla u školu, malo me je bio toga strah, kako će se adaptirati i sve, ali ona je prevazišla sva moja očekivanja i mislim, ne znam, ona je stvarno, prva ekskurzija je bila u 1. razredu na zimu i ona se prijavila i rekla ja hoću da idem 3, 4, 5 dana na Divčibare. Ja rekao, dobro, sama ćeš da ideš, hoću, dobro. I od tog momenta sam ja shvatila da mislim, ne treba uopšte. Da je to devojka koja sad već je samostalna. Ne treba uopšte da se pita. Evo, danas je otišla na kamp sama sa školom engleskog, u stvari zapravo nije ni sa školom, nego preko škole engleskog se prijavila, nikog ne zna. Kamp je, ja ne znam, mi smo ispratili u Beograd, nikog ne zna. Ona je otišla bez ikakvih problema. Predivno. Da. Stvarno je prevazišla sva moje očekivanja. Da li sve to što si prošla promeni čoveka? Da. Promenite i sitnica, a ne jedna ovako krupna stvar koja se dogodi. Ali da li je ona negde promenila i tvoj, ne samo pogled na život, nego uverenja, tako je, odnos, razumevanje odnosa, tako je, i potpuno drugačiju percepciju sebe. Ti dok ne dođeš u situaciju ovakvu, ti ne znaš koliku snagu imaš i na šta si spreman i šta možeš da uradiš. Se slažeš sa mnom? Tako je, kako da ne. Mislim, to su neke stvari koje, kad te neko pita kako si preživeo, ti dalje preživljavaš. Mi svi mame i dalje preživljavamo, mi i dalje imamo iste strahove, ali nekako naučiš da to kanališeš i da te taj strah ne obuzme i da ti ne pokvari dan ili nedelju, nebitno. A što se tiče kako smo, na primjer, meni znaju na poslu da kažu ranije si bila kao neka zla maćeha, a sad si kao neka dobra majka. Tako da promeni svakako i odnos prema ljudima i razumevanje za neke druge ljudske probleme. Makar meni bili sitni, ali svako ima neki svoj problem i definitivno nekako imam utisak da više razumem ljude. Da. Da li se vi roditelji, da li ste dalje u kontaktu? Da, kako ne. Ja sam posle upoznala još mnogo roditelja koji nisu iz Novog Sada, preko Nurdora, preko deca imaju pravo na rehabilitaciju u Ivanjici, to mi je omiljeni grad na svetu. I mi smo tamo upoznali nove mame iz različitih krajeva Srbije i mi se i dan danas čujemo, družimo. Ja stvarno imam mnogo prijatelja među tim mamama, da ne kažem koliko su hrabre i koliko su fantastične. Mogu slobodno da kažem rodove naše iz Sombora koje obožavam. Koliko smo mi različite, verovatno se nikad u životu ne bi družile i ne bi srele na nekom drugom putu, ali ja stvarno smatram da su mi oni prijatelji za života. Postoji jedna mama koja je meni prva u bolnici prišla kad sam ja postala svesna svega. Nju obožavam, ona mi je kao neki melem za dušu. I znate, kad se desi bilo šta deci, bilo šta, mi jedna drugu obaveštavamo o tome. Ja ne pošaljem prvo poruku nekoj drugarici iz normalnog života, nego mami koja je bila sa mnom u bolnici. Ti dobiješ, stekneš porodicu i porodica nije samo neko ko sa tobom deli DNK lanac. Tako je. Ima toliko divnih mama, tako divnih priča, toliko hrabrih, fantastičnih. To te toliko porasteš, baš porasteš, ako želiš da vidiš to sve. Tvoja priča je inspirativna na milion načina i jako sam srećna što si došla. Dakle, ti si došla, naša zajednička tačka jeste Jolika Korora iz Nurdora, moja drugarica koja ovom prilikom pozdravljam i zahvaljujem joj se do Boga što me upoznala sa tobom, a i što si ti pristala da dođeš.
da ispričaš ovu priču? Pa znaš kako, Joliku ne odbijam. Ja uvek kažem Nurdoru kad me pitaju nešto, da li možeš, ja kažem mogu. Pa nisam ni pitala šta. Ja kažem prvo da mogu, pa onda ako baš vidim da ne mogu, smislit ću kako da mogu. Tako da njih ne odbijam. I meni je isto mnogo drago da sam ovdje i nadam se samo da će roditelji koji su sad u bolnici da nađu mrvu nade u ovom našem razgovoru i da shvate da ono što mi ne možemo da uradimo za decu ne možemo, znači to će uraditi lekovi, doktori i medicinsko osoblje, a ono što mi možemo da uradimo za decu je stvarno da pronađemo način da im olakšamo, da mi budemo dobro, mi kao mame, roditelji, tate, da mi budemo dobro, pa šta god radite, šta god vam pomaže. Ja sam izlazila iz bolnice često kući svojoj, čitala sam knjige, znala sam da odem i na koncert neki. Ja sam stvarno odlazila iz bolnice da bih bila dobro, ne zato što se meni izlazi bilo gde, nego samo da bih se odmakla od svega toga i da sagledam nekako stvari, da napunim neku drugu energiju i da dođem u bolnicu sa drugom energijom, da ne budem ta ista osoba koja je u bolnici. I stvarno mislim da treba da pronađu bilo šta što ih raduje u tom danu i da to tako i prenesu na decu i da puste ono što nije do njih i što oni ne mogu da urade, samo da puste da uradi onaj ko treba da uradi. Hvala ti puno, Jelena. Nema na čemu. Pozdravit ćeš Lenu. Hoću. Želimo je, evo, moja ekipa i ja svako dobro, naravno i tebi. I voljela bih da nas dve ostanemo u kontaktu, pa jednog dana da me obavestiš. Eto, Lena je upisala fakultet. Udaje se. Lena se udaje. Dođi. Dođi da se proveselimo. Možemo. Hvala ti puno. Nema na čemu, hvala vama. Jelena Jelovac, naša predivna gošća danas, mama Lene. Evo i Lenu ovoga puta pozdravljamo. Pozdravljamo i Joliku Kororu iz udruženja Nurdor. Hvala ti puno, Joli, što si mi dovela ovako divnu gošću. Vi, moji gledalci, ako želite i dalje da slušate ovakve priče i želite da podržite rad ovog podcasta, sve što je potrebno možete pronaći u opisu ovog videa. Za sledeći četvrtak u 18 časova još jedna priča. Nadam se da će vam i ona biti zanimljiva. Do tada svako dobro, čuvajte se i pozdrav!